A mi se, poštovani gledalci, vraćamo u studiju, odnosno mi smo već u studiju. Marta je, naravno, imala jednu svoju temu i hvala joj na tome i što je prikupila, naravno, i kontakt i otišla i na lice mesta i razgovarala. A mi sada nastavljamo sa čudnim temama, odnosno čudnim običajima, proročanstvima. Vi javite da li verujete u proročanstva, da li ste imali nekada neka čudna iskustva. Broj naše televizije jeste 011-388-7255. Mi ćemo vrlo rado saslušati sve što imate da kažete. Možete nam se obratiti i putem našeg Facebook ili Instagram profila. Dobro jutro Srbija, Donja Crta, Happy TV. Sa radošću ćemo sve i pročitati i naravno objaviti svima vama, ali i nama. Ja predstavljam goste, a onda možemo da počnemo. Sa nama je Jovana Milekić, astrolog. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našla. Jasna Jojić, etnolog, novinar, pisac. Dobro jutro i vama i dobrodošli. Jasna, ne krije osmeh. Da, i ništa manje važno, gospodin John Bosnić, novinar. Dobro jutro. Dobro jutro. E sada, ono što vi ste jasno napisali knjigu Čuda vlaške magije. Koja je to magija? Kako se vlaška magija razlikuje od drugih magija? Pa u stvari nema nikakve razlike između vlaške magije i drugih magija po njenoj svrsi, ali tako, zato što je svrha svake magije da čovjek nekako poboljša okolnosti pod kojima žive, se zaštiti od nekih loših sila i da se izvuče iz nekih problema. A vlaška magija možda može da se razlikuje od drugih samo po svom, pre svega, geopolitičkom okruženju u kojem je nastala, ako možemo tako se izrazimo, i o prastarim vekovima, i o tome što se ona možda najduže zadržala u tom istom obliku u kome je i nastajala i gde su ljudi i dan danas vrlo privrženi svojim ritualima koje su radili pre 2-3 hiljade godina, a koji su vrlo slični, na primjer, staroegipatskim ritualima ili hetitskim ritualima, što pokazuje u stvari kako se nasljeđe do danas održava i kako ljudi, ako vide da je nešto efikasno, to i dalje primenjuju. A zašto se ljudi plaše da priznaju da magija postoji? Je li to neki strah od nepoznatog ili prosto pitanje neznanja? Ne, ja mislim da je to pitanje neznanja, potpuno ste u pravu, zato što, mislim, nemoguće pričati da nešto ne postoji ako se svi svakodnevno bavimo time, zato što smo svi, mi naučili mnogo toga od svojih roditelja, od svojih predaka i koristimo magiju u svakodnevnom životu. Znači, svako onaj ko, ne znam, kiti jelku ili gasi svećice na torti za rođendan ili ima neke, dok nešto radi po kući ili na poslu, izgovara neke ili mantre, na primjer, recimo u sebi ili tako nešto, sve su to oblici magije koji su samo nešto možda prilagođeni, a neka čak nisu ni promenjeni u odnosu na ono što se dešavalo pre više hiljada godina. Tako da ako čovjek kaže ja ne verujem u magiju, to samo znači da ne zna pravu definiciju magije i da nije osvestio baš sve svoje postupke u životu. A jeste vi imali nekad kontakt sa magijskim čudima? Pa jesam, naravno, dok sam pisala svoje knjige, ja sam radila istraživanje na licu mesta, pa bilo je zaista, bilo i jezivih nekih iskustava, mislim, ne jezivih u smislu da sam ja bila ugrožena ili tako nešto, ali da sam bila malo uplašena, malo začuđena jeste, i imala sam, najimpresionarniji za mene su bili ti kontakti sa tim takozvanim ruseljama, vlaškim vračarama, koje su odlično vidovite bile, koje su padale u trans i odatle dali mnoge prognoze koje su se ostvarile. Ja sam kao novinar pisala o svemu tome što su one pričale u transu uglavnom ili gledajući u različita pomagala, kukuruz, pasulj, karte ili šta god već. I uvek se ispostavljalo da su njihove prognoze bile tačne, da su mogle da predvide između ostalog i NATO bombardovanje 3-4 godina pre toga sa mnogim pojedinostima koje su se zaista i desile u NATO bombardovanju, poput, ne znam, pogibije male Milice Rakić, rušenja mosta u Košumli i pored pijace i svega onoga. Tako da kad je čovjek, na primjer, 99. godine dok je trajalo bombardovanje čitao taj ogroman tekst koji je bio izašao u Večernjim novostima 3 godine pre toga, prosto je, mislim, ja sam imala šok potpuni sa koliko preciznošću su neke stvari uspele da predvide. Gospodine Džone, da li vi konzumirate ili radite neku vrstu magije? Da li je ova magija za vas da se nalazite među dve dame tako u sandviču? Dobro pitanje, šta se definisuje kao magije? Radio sam zajedno u Japan za majstra za qigong. To je kineske vrste medicinske lečanje, ali nemaš nikakav kontakt za
za pacijent. I imali smo situacije gdje je brat od car od Japan imao velika tumor na vrat. I oni su očekivali smrt za 6 mjeseci. Mi smo doveli iz Kine vrh nivo Qigong majstor koji je sedio pored njega po 2 metra i lečio taj rak da nema rak uopšte. Bez kontakta. A poslije toga tražio sam da taj čovjek dolazi u Kanadi da leči moja majka koja je imala neka gangrena na stopala. Dobro. I oni su rekli nema šans u rok od 1.5 mjeseca ona treba cepati ove prste. Dobro. On je došao, sedio ispred nju, 1.5 metra na mom kuću u Kanadi. Lečio je po nedlju dana, a poslije toga se stavio na pod crtana mjesto gdje treba stolica da bude. Otišao je u Japan i tretirao je moja majka iz Japana ako ona sedi u tom stolicu još 1 mjesec dana. Nema gangrena uopšte. Ništa. I to sve bez ikakav lek. A da li to se definisuje kao magija, ne znam. Ali takve vrste stvari. Putovao sam u Indiji gdje sam se upoznao za neki sudi koji je njihove vrste sveštenik koji je meni gledao u oči i rekao tvoj budućnost evo. A sve do šifre. Tačno šta se dešava od tog vremena do danas on je predviđao. I da dolazim ovdje u Srbiju, da se venčam za Srpkinju, da imat ću djece i da ostanemo ovdje u ovoj državi. Ako je to magija, dobro. Ako nije, ne znam. Opet dobro. Evo, Jovana, da vas pitam, da li ste vi imali neke čudne zahteve od vaših klijenata? Tipa, dođe žena, kaže, mislim da me muž vara. Jel možete vi nekako njega da sad... Imala sam ja svakakve priče, ali na sreću ne puno. Zato što sam se potrudila da bavljenjem astrologijom ljudima objasnim šta astrologija jeste, a šta astrologija nije. I ovo je jedna idealna prilika da negde još jednom kažemo šta je to astrologija, šta su paranormalni fenomeni. Paranormalni fenomeni su stvari o kojima su pričala gospoda i ja uopšte ne sporim da oni u određenim segmentima postoje, da postoje ljudi koji imaju određene moći, vizije itd. Astrologija nema ama baš nikakve veze sa tim. Astrologija je tehnika i veština koja se na osnovu položaja planeta koristi istim u predikcijama i prognostici događaja. Dakle, datum kada ste rođeni, sad, datum vreme mesto rođenja, položaj planeta na dan vašeg rođenja i sve ostalo i tranziti koji kasnije idu, govore o tome u kakvim se vi periodima nalazite i šta ćete vi iz tih svih stvari za sebe da iskoristite, šta nećete. Astrologija nije tu da vas uplaši. Astrologija nije tu da vam kaže umrećete preko. Nego da vas uputi. Zato što astrolog nije Bog i astrolog nemate moći. Astrolog je tu da vas uputi, da vam je recimo decembar mjesec dobar period za posao, da vam je dobro za ulaganje, da sa određenom osobom imate dobar poslovni horoskop, i da možete da sarađujete, da sa određenom osobom imate problematičnu situaciju. Gomilo puta se dešava da ljudi dođu i kažu, ali mi već počinjemo saradnju i tako dalje. Ja kažem, da, ali vi ćete u određenim periodima doći do konflikta, gledajte to da to rešite na pravne načine, da se zaštitite i tako dalje. I dođu kasnije ljudi i kažu, ja, bili ste u pravu, ovo uopšte nije trebalo započinjati. Znači, astrologija je tu čoveku na korist. Astrologija ne može da vam vrati partnera, ne može niko da vam vrati partnera. Znate, to su jako smešne stvari. Ako neko želi da bude sa vama, bit će sa vama. Da, i to je prosto. Nasilna priča, bilo kog tipa, sve i da se koriste određene tehnike o kojima gospođa puno bolje zna, to su stvari koje su kratkog veka i uglavnom se sve ono što radimo kao bumerang vraća nama. Tako da, ja uvijek svojim klijentima koji dođu s tako čudnom nekom idejom, mada ih je vrlo malo, da li ja mogu da im pomognem da nekog vrate, kažem ne, ja ne mogu, ali mogu da ti kažem kada dolazi onaj ko je za tebe pravi. Pusti ono što te neće da bi došlo, ono što za tebe jeste. Ovo podneblje na kome mi živimo je izuzetno pogodno i plodno tlo da se razvijaju razne priče, da se priča o magijanjima i svim ostalim stvarima iz prostog razloga što Srbija ima u karti države mjesec u znaku škorpiona. Znak škorpiona. I ja imam, je li to nešto znači? Znači da možeš da budeš zainteresovana za mistiku i tako dalje. E, zato smo mi zainteresovani za sve ove priče. Također, nije čudno što mi baš danas pričamo na ovu temu. Prekjuče smo imali solarnu eklipsu i to upravo u znaku škorpiona. Znak škorpiona vlada mistikom, vlada onostranim, vlada svim onim što je izvan, da kažemo, granica
realnosti, tako da nema slučajnosti. No, mesec je danas već u znaku strelca, tako da krećemo malo na neke vedrije teme. I jedna stvar koja je jako bitna, mi se trenutno nalazimo u periodu između dve eklipse, do 8.11. kada imamo i lunarnu eklipsu. Solarna eklipsa koju smo imali prekjuče tiče se država, tiče se pravaca u politici, mnogo ćemo vidjeti promjena u narednih 6 mjeseci na globalnom planu, ne more one biti nužno loše, a lunarna eklipsa koja dolazi 8. novembra se više tiče našeg unutarnjeg plana. Kako će ona biti u znaku bika, na udaru su vrednosti, naši vrednostni sistemi, valute, energenti. I opet kažem, ništa nam neće faliti što već nije i prošli smo mnogo gora vremena. Jedino što je neki savjet ljudima jeste da čuvaju sada novac, ako trebaju da kupe neku nekretninu, da sačekaju proleće 2023. godine, naročito period nakon jula meseca, kada će cene krenuti u neki pad. Znači, mi smo dosegli određene maksimume, ko šta ima sada neka proda, a ako želi da kupi, neka se spremi za proleće 2023. godine. Znači, astrologija je tu, kao što sam ja sada navela sve ovo, da nas uputi kada je za nešto dobar period, a kada je loš. Što se tiče magija i tih stvari, da li sam imala iskustava, iskrena da budem astrolog sam, pa vidim sebi kada neke stvari idu, naravno, konsultujem kolege, jer ne možemo svi sami sebi biti majstori i to. Dešavalo mi se da sretnem jako interesantne ljude koji su mi sve pogodili i onako rekli, e, slušaj, ta i ta situacija, tad i tad. Imala sam priliku čak da u jednom prilikom boravka baš u Zaječaru, radili smo neki turnir, se susretnem sa jednim gospodinom koji sam prišao tako i nas par za ovako i rekao nam je određene stvari koje su se svima nama dogodile. Postoje ti prirodno nadarani ljudi, ali postoji mnogo ljudi koji pokušavaju da mešaju babe i žabe, tačnije magiju i astrologiju. Astrologija je prognostika, magija je nešto što je gospođa divno objasnila svuda oko nas. Nastavit ćemo da razgovaramo na ovu temu, samo da pogledamo jedan prilog. Naime, u posljednje vreme sve više govora o ovom krajnje bizarnom običaju sa istoka Srbije. Crna svadba je u stvari jedan događaj koji pogreb predstavlja u svadbu, ali evo, pustit ćemo prilog da vidite o čemu se tačno radi. To je običaj koji je ostao od starine. Ako taj ko poginuo i bilo šta, bio mlad, nije imao svadbu za života, onda se pravi posle njegove smrti. Kupi se omladina, obično je omladina u pitanju, i puštaju muziku, imaju beli barjak. Beli barjak ide napred i kreću se, obično gde se ta osoba koja je nastradala kretala za svog života. Pevaju uz tu muziku, šale se, ide kao povorka. Barjak ide prvi i onda idu ostala deca, omladina u stvari. Pozivaju se, da, pozivaju se sva deca iz sela. Omladina koja nisu oženjeni, udati, i njegovi drugovi s kim se družio. Hvala Bogu, retke su te prilike da se to organizuje. Nego smo pitali starije ljude koji su to nekada organizovali, pa smo onda i mi isto tako. Okrenulo me, jeste me, okrenulo me, ali ne znam. On ima njegovo mesto, odrasuje s mojom decom tu. Malte ne samo što ga nisam rodila. S jedne strane donese uduhu, tu je, odemo, obiđemo grob i sve to, da je tamo, kako, porodica će jednog dana se majka i otac obavezno, vratit će se tu. Gde god otišli, gde god živeli, mi se opet ovde vratimo i onda se spojimo kao porodica.
Evo, ovaj prilog Crna svadba je nešto najčudnije što smo mogli da izdvojimo za vas, s obzirom da smo naravno i vremenski ograničeni. Ja bih se sada fokusirala na gospođu Jasnu Jojić. Znate šta, ja sam čula da vi imate neke sposobnosti, umeća, veštine, nazovite vi to kako želite, ali u svakom slučaju da vrlo uspešno možete da vratite muža, da nabacite nekad nekog ljubavnika. Sad me zanima, je li vraćate muževe prave ili vraćate tuđe muževe? I da li ih nabacujete? Ja sam šokiran. Jel da? Nemam ja volim da šokiram. Ali su ove bake koje sam ja intervjuisala. Aha, šta kažu one? Kako to? Pa nekako im je to uspevalo, zato što su mi mnogi od onih mojih sagovornika koje sam intervjuisala za potrebe pisanja svojih knjiga govorile kako su imali takva pozitivna iskustva sa tim bakama i kako su uspevale da reše te tako ljubavne probleme. One su ih obično upućivale na neke rituale koje bi žena trebala sama da radi kad ih oni poduče kako se izvodi određeni ritual. I kako se izvodi? Mene to me zanima konkretno. Da, ima različitih rituala. Ja sam sve to napisala inače u svojim knjigama, tako da svako može da pročite sada kome uspelo je. Ali obično su ukazivali na neke rituale koje se rade sa nekim kamenčićima i sa metenjem kuće. I onda su se žene, evo baš se sad sećam, mislim se zvala Ružica, žena iz Majdanpeka, čini mi se da je bila. Mislim, svi podaci su naravno napisani u knjigama, ali ja sam stvarno više ne mogu setiti, možda su knjige pisane pre 30 godina. Dobro, nije važno, mene konkretno slučaj zanima. Jeste, trebalo je, na primjer, da mete kuću u kojoj ona živi i sa tom prašinom, ali tako da u stvari skuplja neku vrstu te svoje energije. Dobro. I onda je to što bi pomela tu prašinu i to trunje bacala u smeru u kome je živo muškarac kog je ona želela za svog muža. I onda je to radila, izgovarala je tu bajelicu koju je ona dala da izgovara. Koliko dugo? Pa ja se ne sjećam više šta piše tamo u mojoj knjizi, šta mi je ona tačno rekla, ali nije bilo zaista dugo. Mislim da je bilo nekoliko meseci u pitanju i da je posle toga se taj momak zaista sreli su se slučajno. On je bio kao mađija njom. Stvarno? Tokom prvog susreta, da. Onda postoje ti rituali gde se, ne znam, gleda u zvezdu Danicu u Veneru, ali tako planetu Veneru, i gde se od nje traži da neku određenu energiju, znači upliva tamo prema nekoj osobi koja je udaljena, poput onog što nam je John malo pre izuzetno interesantno i lepo ispričao. Tako da ima zaista puno rituala koji se tiču ljubavne magije. Ljubavna magija u svim magijama bila vrlo zastupljena iz prostog razloga jer je ona bila u interesu ljudi. Znači, ljudi su od uvek želeli da vole, da budu voljeni, da prave neke takve kontakte, pa su se na taj način i ophodili jedni prema drugima i koristili magiju, naravno, da sebi udovolje. To me, meni je ovo previše intrigantno. Ja sam imala slučajeva baš iz nekog bliskog okruženja gde je prijatelj otkrio da mu supruga od koje je želeo da se rastavi išla negde i stavljala štošta i tako dalje. Mislite da se nisu razveli? Razveli su se ko vrata. Jel da? Da, jer im je stajao razvod. Čovek je upravo sa drugom damom koju je odabrao, pravi drugu porodicu. Pa sad nije baš za televiziju što je pronalazio. Uglavnom pronalazio je neke čudne stvari po kući i tako dalje. Onda je postavio kamere i shvatio o čemu je reč. Pri čemu je gospodin jasno izneo želju da od gospođe želi da se rastavi. Dobro. Znači, prosto ljudi, morate da shvatite jednu važnu stvar. Ne može niko nikoga van slobodne volje ni na šta da prisili. Pa možda i može ako je magija u pitanju, a? Može za kratak period i može da napravi haos i pakao. To su opasne stvari. To što nije ni tako slatko, ni tako drago, ni tako simpatično, da bismo mi bilo kome preporučivali da uzme da to radi. Jo, sviđa mi se ovaj dečko, hajde da probam tako. To baš ne ide tako. Jednostavno, energije se vraćaju kao bumerang. Vraćaju se kroz bolesti onima koji ih prave i tako dalje. Tako da negde upozorenje ljudi, nije to nikakva ni igra, ni pesma, ni razvora, da mi smo bića koja imaju slobodnu volju i uticati na bilo čiju slobodnu volju na veštački način je greh. Znači, ako vas neko želi, pa koliko vi trebate da budete nesigurni u sebi, koliko loše mišljenje o sebi da imate kad vama treba neko da napravi da vas veštački neko želi, ljudi, osvestimo to. Znači, da li to radi, ne radi, ne ulazimo u to. Ja sam astrolog. Ali, ajde da vidimo koliko neko treba nisko da padne, da posegne za nečim, da ga neko na veštački način hoće. Dobro, ljudi imaju razne pobude. A imaju ljudi razne pobude, imaju ljudi pobude i da naude drugim ljudima, ali to nije legitimno. Znači, moramo negdje da stavimo, da kažemo,
Da, postoje, takve se stvari rade, ali nisu preporučljive, jer je Bog čoveku dao slobodnu volju i svako treba da traži sebi ono ko će ga istinski voleti. Jeste. A ne ono koga će držati lancem, nema dovoljno kratkog lanca, ne postoji, ljudi, zapamtite. Ne može se sreće graditi na tuđoj nesreći, jel da? Apsolutno. Hvala vam.